Ti si u vezi sa Nikom Ilčić. Još jedna pretpostavka, da li smo Nika i ja u vezi. Iskreno, i gde ste braćo, kakva je voja danas? Dobro došli u novi video danas. Radim nešto drugčije, ovo sam video nekih drugih youtubera. Vaše pretpostavke o meni, o čemu se radi, znači šaljete mi na Instagramu, postavio sam onaj story kao pitanja. Znači, iskreno, ovdje očekujem dosta negativnih ono komentara. Nikad nisam imao problema s tim negativnim komentarima. Uvek kada ih vidim, bukvalno me bole od skura za to. Ali ajde kao, ajde sad ćemo ovdje namjerno da čitamo. Prva stvar, znači idemo odmah da krenemo. Andrijana Pavlović je rekla, pretpostavljam da nikad nisi probao cigare. Istina je da jesam, i znatiželje mnogo ljudi proba. Mislim da mi je to bila greška. Realno gledano, cigare mi se nikad nisu svidjele. Znači, bukvalno nikad u životu nisam bio u fazonu, cigare su do jaja. Mislim da onaj koji puši cigare da je retard. Te ono, nema poente, zašto mi se navuko na nešto što znaš da će da ti šteti zdravlju. Tako da sam baš protiv toga i mislim da je jako glupo. Tako da, da, probao sam cigare, nisu mi se svidjele, mislim da nije trebalo da ih probam. Idemo dalje. Na život gledaš kao na neku zezanciju, kaže Antonija Srpak. Pogodila si i nisi. Sad, fora je u tome što u posljednje vrijeme, onako, manje više ja sam se preselio, znači sad sam sam te bra. Prije je bilo noš kao, bacim čega u WC, ono govnjive gaće buraz. Nisam ni obriso Buljsona, lagano bacim i ono, dođe keva, opere, znaš, sve Gucci te bra. A sada u maturi kad ih bacim, niko ne dolazi da opere. I još baka dođe i isprozima me kao, sine, si retardiran, aj opere više ove gaće. Tako da sami više nije život toliko zezancija, moram da plaćam račune sa bakom, živimo sada on i ja. I postalo je mnogo ozbiljnije i zbog toga sam se ja malo ozbiljio i promenio, ne znam da li se to vidi po meni. A mislim da sam se u posljednjih 3 mjeseca od kad sam se preselio, promenio više nego u posljednjih 10 godina. Sviđa mi se to, moram reći, i više mi nije život toliko zezancija kao što je bio pre, ali nikad neću dozvoliti da mi život bude full ozbiljan. Jer mislim da to jednostavno nisam ja. Mislim da mnogo piješ, kaže Željko YouTube. Bukvalno, znači, alkohol, buraz, nisam... WTF? Alkohol ne pijem, bukvalno nikad. Ako me vidite nekad u klubu, pre ćete me vidjeti sa flašom vode ili sa sokom. Baš retko kad popijem, i to eventualno pivo. Ili neki, ono, somersbi, neke pederska pića, razumiješ, jer sam derpe, te bre, ili imao neko pitanje, jesi peder, jes. Ukus alkohola mi se ne sviđa, efekat alkohola mi se ne sviđa isto. Napio sam se isto kod cigare da vidim kako je. Nije mi se svidjelo i rekao sam, okej, neću više to da radim. Mnogo mi je lepše kad izađem, kad se provedem trezan. I to je to. Ti si u vezi sa Nikom Ilčić. Još jedna pretpostavka, da li smo Nika i ja u vezi? Iskreno nismo. Video sam da je bilo baš dosta tih pitanja, s obzirom na to da smo ona i ja snimali dosta klipova, ali Nika mi je jako dobra prijateljica. I bio sam kod nje u Hrvatskoj, ali nismo u vezi. Mnogo trpiš da te drugari provociraju, kaže Easy Donja crta 7. Iskreno, nemam toliko problema s tim, ne trpim. Uvijek se sprdam ja na tu temu. Video sam dosta komentara kao, tebra je si dobro, baka te proziva, ovo ono. Ali u suštini to je sve sprdnje. Kada se iznerviram, odmah to kažem i odmah se iznerviram, ono, baš buknem. Ali trpljenje ne. Trpljenje, ono, ja se uvijek sprdam na račun drugog itd. Tako da nemam problem s tim. Nikad nisi bio duže od 3 mjeseca sa nekim u vezi. Anja Drokulović je napisala ovo, je netačno. Bio sam u vezi najduže, znači skoro godinu i pol. Mislim da je bilo godinu i 3 mjeseca. Sa devojkom za koju sam pričao za prvi seks. I to mi je bila najduža, najozbiljnija veza. Upoznali smo se preko Lola. Sa sve koji ne znaju, to je igrica jedna. Znači preko Lola, ja sam komentarisao tada Lola, ona je komentarisala isto. I to je bila kao neka digitalna ljubav. Begi, kao znaš... Kao ona malo igra igrice i ja malo igram igrice i mi kao na netu se dopisujemo i ja dođem, komentarišem s njom neki turnir i BAM! Smuvamo se na keca, brat rešio. I onda posle kad sam trebao da je peglam, neće se digne, važi bagi, važi. Ja se usruko pička, ali dobro. Pretpostavljam da nemaš brata ili sestru. A buraz, e pa, nisi dobro pretpostavljam, imam sestru stariju godinu dana. A ona neće se snima, ono, znači ni ona ni Keva ni Čale je debili, razumeš? Ja rekao Kevo, aj se snimimo milion pregleda, razumeš? Keva kaže neću. Ja rekao okej. Mislim, razumijem je, realno, da sam ja na njenom mjestu, ja ne bi bio u mom klipu, ono, s debilom sinom. Da me isprozio što nisam završio školu na vreme. Selma 111 kaže, pretpostavljam da imaš devojku, ali kriješ. Ovo isto nije tačno, trenutno nemam devojku. E sad, da li bi to krio, to zavisi od mene i od devojke kakav taj odnos razvijemo. Ako je riba Gucci, ako je u fazonu, aj se snimamo. Što da ne, Keva i sestra i Čale recimo koji su u fazonu, aj beži si ide s tom kamerom, ti ne bi lupili šamar.
Jako že vaš, ne, ja poštujem naš. One tri Crnogorke, ja dođem i kažem, hoćete da budete u klipu, one kažu, hoćemo. Ja izbacim klip, sljedeći dan kao buraz izbriši klip. What the fuck, pa rekla si doćeš da budeš u klipu. Još ona meni šari kao, tužit ću te, alo? Ti ćeš mene da tužiš, bre, ribo. Ja sam kriv, ona kao izbriši klip, neću da izbrišem klip. Ne zna koliko je 2 plus 2, 4, puši ga Miksi Kolarević. Drogiraš se, upitnik? Ne drogiram se, moram da priznam, znači to ne radim. Jako sam lud ovako, znači, lajsna, buraz, znači, lajsna, znači, upremo. Lud sam ovako, sam po sebi. I zato kažem, ljudi se šokiraju kad odu u klub i kad vide, lepo se provodim, bez alkohola i bez droge. Da si previše naivan i da si osjetljiv. Ovo jeste istina, moram priznam, da sam previše naivan, znači glup sam ko kurac. Često se vežem za nekoga vrlo brzo, onda mi se to obije o glavu. To se dešavalo i sa par riba. Pre bih rekao da sam naivan nego da sam osjetljiv, jer uspeo sam nekako vremenom da razvijem kao taj neki proces. Ono, znaš, da mogu da primim svi udarce i da budem okej, okay, razumijem? Da budem kao, op, op, pa, lagan, pa! Sad sam sam sebe udario, a, malo jač. Ti jedva čekaš da smuvaš ribu, kaže Marina Surutka. Pa, iskreno, moram reći da ovo jeste istina. Može veza, ali ako najđe baš ono dobra devojka koja će baš da mi se svidi, baš ne izbjegavam to. Karloc 93 kaže jebeš više od baki. dobar vic, samo ću izvršiti novo. Pretpostavljam da si dobar i da voliš da pomožeš drugima. Iskreno, da, ono, obožavam da pomožem drugima, zato i volim da snijem za YouTube, ono kad mi neko pošalje da sam ulepšao dan, to mi je jedan od najvećih motivatora. Vani iz here kaže, nemaš dovoljno samopouzdanja, s ovim se iskreno ne bih složio. Pre nisam imao dovoljno samopouzdanja i to je jedan veliki razlog zašto sam krenuo snimam na ulici. Ono kao malo startujem girice, Sheila ko tebe denirao neko, baš zbog toga da bi probio tu barijeru, namjerno sam rekao sebi sad ću ja pumpa, znači svaki dan da izlazim, da radim bukvalno ono čega se najviše plašim, da prilazim ljudima. Bulatović kaže, pretpostavljam da ti smrdi iz usta, ovo jeste istina. A o burac. Zapravo si pametan i znaš da pričaš engleski, nego te samo mrzelo ići u srednju. Ne mogu da kažem sad kao da sam pametan, nešto specijalno. Znam da pričam jako dobro engleski jer sam kao klinac stalno gledao engleske crtače, više zbog toga. Mrzilo me da idem u srednju, mislim dosta ljudi i profesori su mi govorili kao nisi glup, samo idi u školu, mene je mrzilo. I da, to je to, tako da ono složio bi. Ja mislim da voliš da ideš u klubove, kaže Sanja Stojiljković, volim, živim u BG-u, ima brda klubova, kad treba se reši neka girica, razumeš? Brat je tu da reši giricu, razumeš? Još u klubu sve pijane onako kad krene da pada, op! Koji tu delfin da je spasi, bruda? Ča mala šarajš, razumeš, ona pijana, ne vidi mene, mi bude u fazonu velike je lepo, onda kad se probudi ujutru, aj beži. Ja rekao, okej, buraz, ja sam jebao, boli me racku. Šta mi se nije baš tako, ali dobro. Pretpostavljam da si mnogo vezan za porodicu, kaže A. Živanović, A. Donja crta Živanović. Ja bi, iskreno mislio sam da ovo nije istina, dok se nisam ocelio. I fora u tome što sam se ocelio bukvalno u najgorem periodu 24. decembra kad mi je rođendan, nisam bio gajbi ni za rođendan, ni za novu godinu 7 dana posle, ni za Božić 7 dana posle. Keva izgorela ono neka frka, razumeš, ja rekao jebi ga. Vezan sam za porodicu i to sam tad skapirao baš. Iva Ilić ima dobru pretpostavku ovdje, kaže pretpostavljam da pričaš da si ružan jer misliš da devojke padaju na to i da te žale. Ovako si lep. Ne mislim da sam ružan, iskreno, samo se sprdam na tu foru. Sad mi govore svi kao prolepšao si se. Pre ja sam bio možda malo ružniji, ali nikad nisam za sebe smatrao da sam ružan. Ne radim to zato što mislim da ribe padaju na to. Nikad nisam imao kao neki nedostatak samopouzdanja da moram da radim te neke forice, nego je uvijek bio mim, znaš. Uvijek kao kada lupam neko kaže čoda nije završio školu, ja se isto sprdam na tu temu kao glup ovo ono, ne mislim da sam stvarno glup. Naš, sprdnic, zezanje, buraz. Neću ozbiljno da kao kad dođem i da se svađam kad mi neko kaže, ej tebara, ružan si, ako druže, gledaj ovu facu kao koliko sam najlepši, volim me, kura. Ali da, to bi bilo to, hvala puno svima što ste gledali ovaj video do kraja. Nemojte zaboraviti da bacite like, da subscribe-ujete ovih dana, znači svaki dan video. Mi se vidimo u sljedećem, a do tada, pozdrav. God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words been my greatest weapon. I know I know I